Tema predavanja bila je intelektualni kapital Srbije u dijaspori i matici sa osvrtom na Aranđelovaca. Profesor dr. Jovan Filipović do ovih podataka došao je tokom višegodišnjeg istraživanja. Na neki način time sam se bavio, ja kažem obično da sebe vidim kao travara koji ničim izazvan skuplja neke travke. Za neke su te travke lekovite, a za neke su, boga mi, otrov. Ali ja sam danas ovdje da pričam o tim travkama kao lekovitim travkama. To su naši ljudi koji su širom sveta za naukom, neki su išli trbuhom za kruhom, a neki su išli za naukom. Danas sam da govorim o tome. Ovo je tema koju bih mogao da pričam u svakom gradu, ali danas ću u Aranđelovcu govoriti sa posebnim osvrtom na mogućnosti koje se Aranđelovcu otvaraju u ovom kontekstu. Moje zadovoljstvo da govorim ovde u biblioteci u Aranđelovcu, jer sam na 5 metara od ove biblioteke stanovao i proveo svoje detinjstvo u Kuli, tako da je to i zadovoljstvo, a na neki način izazov. Vi zapravo imate čas da govorite o tome i kako je u inostranstvu, jer ste kao svršeni student mašinstva i otišli u Ameriku, tamo doktorirali i onda se vratili. Tako je, na neki način ja obično počinjem ovo predavanje time kao kad su pitali nekoga, kaže, da li si čitao na Drini Ćupriju, ja kažem, čuj, čitao Odo. To je otprilike tako i sa dijasporom. Jeste, ja sam se njom bavio, pored moje osnovne struke, ja sam mašinski inženjer, ja sam doktorirao na kvalitetu industriji čelika, ali ovo je bio poseban izazov za mene, da prikupljam ta imena naših ljudi, a sa druge strane da se time bavim i naučno, da vidim šta su drugi radili u svetu, ne bi li mi na neki način uspjeli da iskoristimo taj ogromni potencijal i stupili u partnerstvo. Obično o dijaspori govore kao nekome ko treba da da novac. Prvo, finansijski kapital je samo jedan od tri vrste kapitala, drugi je taj intelektualni koji se opet sastoji od znanja, ali i od toga, kažu, danas nije važno samo šta znaš, nego i koga znaš. Ti ljudi znaju mnogo drugih važnih ljudi po svetu i upravo u tom kontekstu ja vidim šansu i za našu zemlju, za sve nas, i za ljudi u dijaspori, naravno i za Aranđelovac, koji je po meni singularna tačka Srbije. Aranđelovčani znaju zašto. Šta kažu vaši podaci koje ste prikupili? Po nekima skoro 10.000 doktora nauka i doktoranata nalazi se rasuto. Moja procena da ih ima i više, ali mogu da govorim pouzdano da ih barem ima 7.200 i nešto. Juče sam pogledao sa saradnicom koja vodi tu bazu podataka. Mi imamo preko 7.200 imena Srba koji su doktori ili doktori nauka u svetu, su na najprestižnijim svetskim univerzitetima, bavaju se najrazličitijim oblastima i praktično u tim oblastima ne samo da su dostigli vrhunac, nego su i upoznali sve one koji u svetu vrede u tim oblastima. I ja u tome upravo vidim šansu za nas da se povežemo sa svetom, a sa druge strane mislim da Aranđelovac može da bude i centar nečega što ja zovem virtualni univerzitet srpske dijaspore. To je praktično kontekst u kome će se ljudi sastajati, diskutovati o važnim temama, dovoditi važne ljude, sa njima raspravljati, na neki način zainteresovati možda ostale za Srbiju, za srpski narod i naravno za Aranđelovac. Upravo to, svi oni su nekako otišli u nekom periodu kada su bili najproduktivniji akademski građani i kada su mogli najviše da daju u svojim strukama, a zapravo to i ne mora da bude veliki problem, taj njihov fizički povratak ako ostanu deo nacionalnog miljeja. Pa, kako starim sve više, mislim da sa godinama postajete sve produktivniji, barem se trudim sebi da na neki način to objasnim kao činjenicu. Međutim, tačno je, to su ljudi koji su otišli u godinama kada su predstavljali topovsko meso nauke praktično. Oni su probijali, znači, granice nauke svojim znanjem, talentom, radom, besanim noćima, to smo svi radili. To je ono što kažem da sam to lično i doživeo. Međutim, znate, sa godinama dobijate zvanja, znanja, priznanja, pristupe različitim fondovima, više vam se veruje, stvarate krug prijatelja, tako da, kažem, u svim godinama imate po nešto što je važno za ovaj narod, za nas ovde, za to partnerstvo koje bi mogli da stvorimo sa dijasporom. Bilo je i konstruktivnih razgovora tokom ovog leta, brojni Aranđelovčani iz dijaspore vratili su se ovde.
Pa jeste, znate kako vreme, leto je vreme kada ljudi dolaze, o Božiću dolaze ljudi, o Uskrsu, praktično to je vreme kada srećem neke prijatelje koje dugo nisam video, sreo sam neke u Aranđelovcu i kod vas smo imali onu emisiju, namestilo se tako da smo bili svi toga u to vreme u Aranđelovcu i meni je jako drago da smo tada uspeli da se okupimo na neki način. Mislim da je vrlo važno da se pruži ohrabrenje i ljudima u matici i ljudima u dijaspori, nisu stvari izgubljene. Sa druge strane, mislim da deo odgovornosti leži i na ljudima koji su u dijaspori. Matica je ta koja treba da okuplja, jer majka je ta koja nedeljom spremi ručak i pozove decu. Međutim, i deca treba da se tome odazovu i da dođu u dobrom raspoloženju na taj ručak. Dakle, na neki način odgovornosti i na jednima i na drugima, ali definitivno šansa postoji. I to je ono što je najvažnije i mislim da to jednostavno, ne da mora da iskoristimo, jednostavno greota je to ne iskoristiti.